molim ko, da ćemo napraviti. Čekaj, ti ti se mogu stupati dok si opao? Ne. Ne, ovo si se upao. Ovo je se stregao, bok na jeba. Kako? Čisto da je dolje. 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 Kad čovjek svi u vreću... Čisto da je dolje. Čisto da je dolje. Čisto da je dolje. Čisto da je dolje. Da ne mogu bez lapati se u tijeku noga. Pa ti si, jedaj tam. Lugno nema otići. Mora otići, ali